Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ne zaboravite ljudi da razvalite like na ovaj video, subscribe-ite se naravno na kanal i uključite sve notifikacije da ne propustite niti jedan sljedeći klip ili live. A danas, people si moji, igramo jednu malo drugačiju igricu nego inače. Znači, izašla je nova igrica Internet Cafe Simulator 2. Nisu igrali prvi deo, poslali su mi ovaj drugi deo da prvom, tako da ajmo da vidimo na što ovo liči. A ako želite još ove igrice, ne zaboravite roknete jedno 2000 lajkova na ovaj klip. Idemo da vidimo šta je ovo. Što možete vidjeti, igrica Internet Cafe Simulator 2, idemo na New Game, idemo da vidimo šta se ovdje radi. Ovdje nazivamo, znači, naš Internet Cafe, ili ti igraonicu, kako se toko nazove za video igrice. Ajmo da nazovemo naš Internet Cafe, kako bismo mogli da ga nazovemo, mogli bismo da ga zovemo Žurionica. Žurionca. Žurionica, to je to. Idemo start, ajmo da vidimo na što će doliči ova igrica. Kao što sam rekao, dove su od developera, tako da hvala puno developerima Cheesecake Games na ovoj igri. Ajmo mi da vidimo na što ovo liči. Okej, VSD, Space, dobro, standard mislim, ono. I da, ovu igricu su radili developeri koji su pravili igricu Streamer Life Simulator, ako se sjećate mog serijala na tu igricu koju smo prešli i ono izdominirali. Da, to je bila jako zanimljiva igrica, a i ovo je jako zanimljiva igrica, bar se nadam, tako da ajmo da vidimo, izašla je juče, to je preključe. Da, sve će da bude fora, ajmo da vidimo. Okej, nalazimo se u nekoj našoj kući, pretpostavljam, ovdje je naš krevet, dobro. Ima ovdje šišu, gle. Pa ja sam Arap neki, šta sam ja, brate mili? Gde je ovo? Šta je ovo, čoveče? Vi, gle kakve cipele ima me. Vidi bre, ja neki turčin. Idem u neki elevator. Možda ne bi bilo loše da malo pojačam zvuk, tipa ovako. Kako da otvorim ovo? Okej, you must be on the same floor as the elevator. Aha, moramo da pozovemo, znači, lift. Ne, se serije, gledajte kako ovo izgleda, brate. Okej, dolazi lift, evo ga. Dobro. U, ali se čuje, brate mili. Grafika je poprilično dobra, iskreno. Okej, znači idemo na prvi sprat, jel? Pretpostavljam. Okej, idemo dole. Ovo je malo izbagano, iskreno, ali dobro. Idemo na prvi sprat i na M imamo mapu koja je poprilično čudna. Ko da je neko pravio sa onim akrilnim bojama. Uglavnom, izlazimo ovde. Vidite, pa to je samo kao lift. WTF, brate. Gledajte kako izgleda ovo ovde. O, da, ovo je negde... Pa da, ovo je negde u... Gdje god, ne, nija pojma, brate. Kako ovo čudno izgleda. Gle, Kera. Ker umro. Ha, ha, what the fuck, je ovo je. Gle, ovog. Ovo ne, Squid Game-a, bre. Okej, uglavnom, trebamo da odemo, znači, gdje nam je taj internet kafe, a gdje je to... Aha, to je vam. Okej, znači, pićemo do tamo. Poprilično čudno izgledaju svi ovi ljudi u igrici, ali dobro. Znamo šta nas čeka, brate, u ovoj igri, da ovo nije baš sve normalno. Šta sve mogu da pričam? I know everything that happened in this city, man. Aha, znači... Ako mu damo pare, kao pomoći će nam, šta, ne znam ja, da nam da neku mapu ili nešto, nemam pojma. Okej, znači, žurionica, gle, ne zeri. Tu je naš internet kafe, opo. Elektricitet je off, moramo da uključimo, znači, struju. Okej, pretpostavljam da ovo trebamo da bi očistili sve. Vata, vajak devra, gleda šta liči pod, katastrofa. Ju, baš je katastrofa ovaj pod, treba to sve srediti. Evo, možete da vidite kako nam na početku izgleda, jel te, ovo je naš... Naša igronica, bukvalo ono katastrofenzi. I ne znam kako bi tačno mogli dočistimo ovo sve. Ovdje imamo jedan kompjuter tu. Znači sve je sranje, a ono monitor od 1000 evra fora. Znači WTF. Kako da ovo sklonim? Ovako, jel? Samo ostavim. Dobro. Tu imamo par stvari. Šta će mi termometar, brate? Šta da radim s njim? Kaže hladno je. Okej, dobro. To ćemo da ostavimo, ne treba nam. Ali ovo nam treba. I kaže da je i dalje kao very dirty. A šta da radim? Kako da vam očistimo ovo, bre, čoveče? Aha, znači moramo ovo džubre sa tim mopom isto da sredimo. Aha, mislim da ćemo to ručno kao da skidamo. Ali ne, mora i to sa ovim džogerom da se pokupi, iako to uopšte nema veze s vezom, ali ajde dobro. Znamo kakva je ova igrica, tako da nećemo da se žalimo. Ajde bre, očisti više. Sve ćemo to, dočistimo i cigaru i to. Okej, mislim da je to to. I sada šta kaže, buy a computer case, monitor, keyboard and mouse, on zamazor. A, opet zamazor. I idemo zamazori. Znači palimo ko? I idemo u Zamazor da nađemo, znači, kućište za kompjuter, monitor i miš i tastaturu. Gdje je sada to da nađemo? Gdje je taj Zamazor, je li to ovdje? Ne, My Cafe, nije ni tu. Aha, odemo na www i tu pretpostavljam da se nalazi Zamazor, evo ga. Da, ovo poprilično fora izgleda iskreno. Okej, computer cases, to nam treba. Znači, ustaćemo nešto ono najjeftinije za početak, koliko imamo? Imamo 2000 dolara. Dobro, ne moramo baš najjeftinije, ali uzemo simple computer case, jel? Možemo to da kupimo. Kaže, monitor i monitor moramo da uzemo, okej.
Ajmo ovo da povećamo, da možemo da vidimo sve. Monitor nam također treba. I također nam treba i tastatura. Ništa, uzet ćemo, šta ja znam, običnu tastaturu, jel te? Ajde, ovakva neka. Monitor, isto neki, šta ja znam, možda ovakav. LCD LED, znači, vtf. I treba nam miš, jel? Znači, uzimamo običan, najobičniji miš i... To je to praktički, ako se ne varam. Sad ćemo to da naručimo. $1200 će to da nas košta. Sad, pretpostavljam da trebamo da sačekamo da nam to dođe. Tako, sićemo sa kompjutera. Aha, možete i da zoomirate ovako i da se baš nalazite tu unutra kao. Okej, ovo je poprilično zanimljivo. Sad ćemo da ugasimo, to jest da odemo sa kompjutera. I sada čekamo jednostavno da dođu ti kompjuteri. To jest ovo što smo naručili. I znači ovako možemo da pravimo to sve. Nice. Ovdje imamo stolicu jednu, gdje će neko da igra igrice. Okej, okay. Pretpostavljam da je stiglo čim se ono čulo. To je ovo, buraz, usro sam se, znači. Da, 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 evo, došlo je. Gle, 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 gle. Pretpostavljam da to sad sve trebam da prebacim. Ne da bacim, nego da prebacim. Evo ovako. Nadam se da mi neko neće ukrasti tamo ovo što smo bili uzeli. Okej, okay. Ostavili smo monitor, uzimamo miš, stavljamo ga vamo. Kompjuterski miše. Ne zezeri. Uzimamo tastaturu. Gle, gle, gle. Ali kako me usrala ona kamila, šta je ono bilo, meni nije jasno, ali dobro, ajde. Stavljamo tu tastaturicu i kompjuter, jel? Sviđa mi se kako su napravili NPC-eve. Baš su fora, iskreno. Ovako, stavit ćemo tu kompjuter i mislim da smo finito kompleto, jel? Open the cafe, you can do it from the main PC. Znači, ovo je moj PC, a mogu ja to da pomerim? Spray. Aha. Koji je sada miris ovdje, ja nemam pojma. I gdje to uopšte piše, ne znam. Ali ostavit ćemo ga tipa ovdje. Sve ove gluposti ćemo da ostavimo ovdje. Da nam ne smetaju. I ovdje kaže 15 stepeni. Boraz, nalazim se negdje u Egiptu, ti kaže da je hladno. Da li si ti normalan? Elektricitet se ugasio. Zašto to? Elektricitet, mislim, struja, ono, bože, sačuvaj. I zašto će nam palica? Pretpostavljam da će da dolazi nešto da nas satire ovdje. Zašto ne mogu ovo da pokupim i da pomerim? To me živcira opasno. Šta ti još? Mogu da ga udarim? Vid, mogu. Će me prebije. Šalio sam se, šalio sam se, šalio sam se. Zatvaraj. Vidi, ušao! Prebit će me, prebit će me! Brate, ja ću da umrem. Čekaj, čekaj, da uzmem ovo. Ja ću da umrem, Dobre, ubili smo ga. Zašto sam ja njega udario? Mislio sam da se ništa neće desiti. I vid, nestoje samo lik. A ja samo što nisam umro. Tebra! Usro sam se, znači. Zašto ovo ne mogu da se poveri? Okej, upalit ćemo kompjuter i otvorit ćemo kafe. Znači, za malo da izginem, buraz. Okej, sada znači otvaramo kafe ovdje. Čekaj, čekaj, čekaj. Tako. You cannot open the cafe because the door is closed. Aha, znači moramo da otvorimo ova vrata i da upalimo kafe. To jest da otvorimo kao. Okej, to je to. Otvoreno i sada čekamo da dođe prva mušterija. Very nice, iskreno. Ovo mi je jako, jako zanimljivo. Znači isti developeri kao Zone Streamer Live Simulator. To možete i sami da vidite da je slučaj. Vidi Kera, deži Keriću. Deži, kaki si cute. Zašto ovdje svi izgledaju ko neki brate teroristi? Ne znam ja šta je ovo. To turn on the computer. Znači moramo da upalimo kompjuter. Request. Approve. Okej, dobro. Okej, znači kad spavamo, onda se sejva. Dobro, to smo razumeli. Znači sada smo uključili njemu kompjuter. Kao što možete vidjeti, dobijemo pare. Trenutno je, da kažemo, cena normalna. I sad kada odemo odavde, šta se onda desi? Ništa, on tu cepa igrice. Aha, cepa, da, da, da. Došao brat u igronicu da gleda porniće, brat. Ja me zezaš, brat. We don't judge. You know? Vidi ga ovaj bata. Ono iskrivilo mu se kičma na 600 delova. Ja mogu lubenicu da kupim. Alo, uću lubenicu. Vidi ga ovaj. Bože, sačuvaj. Ovdje ima svega, Čujem neku muziku ovdje. Muhammed Al Amer Ko LTD. Šta je to, brapo? Pa, bato. Opa, kako duđem unutra. Prepostavljamo da ovdje, Opa, pobego je nije platio ništa. Alo, i šta sad? Nisam dobio dinara. Pa ja me sereš, Znači ja platio, brat izgledao porniće i pobeže. Pa sad ću ja da ga prebijem. Neće da može tako. Neće da može tako. Familio, davaj pare vamo, Evo ga, je li to ovaj? Nije. Gdje je onaj bre? Ovaj igra po razeru. Molim? Molim, šta se ovdje desilo bre? Brat mi uništio sve, kao bacilo neku bombu. Ajo, majko draga. Pa mene neko sere. Bože, sačuvaj. Znači, bože, šta je ova igra? Šta je ova igrica bre? Koji klinac je ovo bre? Čekaj, ajde da postavimo sve ovo ostalo. Majko draga.
Okej, okay, to je to. Sve je opet sređeno. Da vidimo, da uključimo kompjuter. Ponovo. Dobre, radi nam kompjuter, iako je eksplozija bila u našem kafeu na prvi dan. Znači, imali smo jednu mušteriju koja nije ni platila, a druga mušterija nam je zapalila. Sve je ono very nice. Okej, imamo jednu recenziju i to nam je jedna zvezdica. Kaže, mesto na koje ne bi dolazio. Mrš, đubre jedno. Nisam ni platio. Sram te isti bilo. E, vidi, imamo ove druge wallpapere kao. Dobro, šta još imamo ovde? Imamo War Cry Coin, imamo kripto. Znači, pretpostavljam, aha, da, imamo isto one kao kriptovalute i te gluposti. Dobro, šta još imamo tu? Imamo račune, trenutno nemamo niti jedan račun. Šta je ovo War Cry Coin? Šta ovaj hoće? Dobar dan, gospođo. Zašto pričate kao muško? Nećemo to da vas pitamo. To nas ne zanima. Dobrodošli vi meni. Izvolite, 30 minuta. Mi ćemo ostati ovdje, ima da platite. Bijem vam sepet, znači. I hoću promijeniti wallpaper, bre. Aha, tu je postavljam wallpaper kod onog drugog lika. Aha, okej. Okay. My cafe. Aha, tu možemo da menjamo kao ove gluposti. Zid i tako to. Evo, gospođe. Okej. Okay. Platila je 16 dolara. Hvala, hvala. Nadam se da je sve bilo kako valja. Ovaj pas baš i nije dobro napravljen, ali dobro. Brate, ovo je neki marinac, te braš. Šta je ovo je... Ajmo, ajmo, otvoreno, otvoreno, upadajte, igrajte igrice, možete gledati porniće, možete radite što ćete, imate tu pored lubenice, mačke, pse, svega ima, možemo da radimo i pljeskavice, dobar dan. Upadajte, upadajte, ima slobodno mesto, stalno je zauzeto inače. Da, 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 dobar dan gospodine, brzim naučarama, da li hoćete da uđete, nećete, puh, mrš. Niko neće da uđe u moju igraonicu. O, dobar dan, dobar dan. Hoćete da vam uključim? Evo, izvolite, izvolite. 30 minuta, nije problem. Evo, i ova mi dade. Kako lažu, ćubrat. Odmah sam, znači, starto sve. Kako lažu ljudi. Davaj pare, ajde. Hvala, 60 dolara platio za 30 minuta, pa neću se žalim, iskreno. Nije to loše, pravo da vam kažem. Sve je čisto, sve je GG, boys. Evo, još jedna mušterija, opa. Evo, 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 Tu smo. E, ovaj je stavio 3 ove zvezdice. Kaže disgusting place. Nije problem, nije problem. Šta ovaj radi? Ovaj, nemam ni ja pojma. Hakuje nešto. Nešto, imam hakera opet. Joj, brate, što mi se ovaj pijanica mota je. Možda ne bi bilo loše da uskoro sredimo kafe. Možda da sredimo ovaj pod dole, pošto je baš katastrofa. Sve košta 200 dolara, uopšte nije skupo, iskreno. Šta bi smo mogli da stavimo? Tipa, mogli bismo da stavimo... O, za početak, šta je znam. I da promenimo zidove, pošto su baš katastrofa. Tipa da budu ovi, to je to. I to je to za sad. Evo ga. Ovo je tu, daj pare, 57 dolara mi je dao, ne se seri. A ovo već sada izgleda very nice, brapo. Opet neki ovi teroristi, valjda neće doći opet da mi, brate, bace bombu unutra, to baš ne bi bilo lepo. Ipak je ovo žurionica, brapo. Znači, pogledajte sad kako tu izgleda, ej. Sad ovo već izgleda very nice, razumeš? Nemo šta još tu možemo da kupimo što se tiče tih kao... Aha, možemo i ceiling da promenimo, okej. I to isto možda ne bi bilo loše da se promeni. Samo, brate, baš glupi neki paintovi, ono, haos. Ajde ovo da kar okremo, da bude, da kažemo da bude ono standardica, ništa spec. Ali da, jako lepo izgleda ovo sada trenutno. Vidim mačkicu, mogu da udarim mačku, čekaj da vidim. Ne mogu da udarim mačku, a šta te. Ajmo, ajmo. Dođite u igronicu da igrate igrice, imamo Kantera, imamo GTA 5, imamo Ranch Farming, šta god hoćete. Donald Trump, izvolite, znam da imate pare, dođite, slobodno. Ne brinite se, kerovi ne ujedaju, samo trče ko nenormalni. O, Donald Trump, šta je bilo Donald Trump, šta vam se ne sviđa? Šta je, gospodine? Evo, odmah, znači, apruvamo, nije problem. Ha, nemamo toilet, to je kao problem. Dobro, dao nam je pare, 3 dolara nam je dao, bože, sačuvaj. Pa bolje da nije ni dolazio. Samo mi je napravio nered ovdje. Nemamo toilet. E, to je već malo problem, da. Ne znam da li može ovo da se kao poveća ili ne znam ja, da bude veći kafe, na pojma. Ali dobro, za sad imamo 1.8 zvezdica. Nemamo igrice. Au. Evo je već malo problem. Okej, ovo me se sviđa, koliko ja vidim. Idemo da mu startamo da može da igra ili šta god da radi. Okej, ajde vidimo šta još ovdje ima. Aha, new room. Košta 799 dolara, kitchen košta 1400 dolara, a u toilet košta 1300. A to nam je zaključeno, znači moramo new room, verovatno da... U, šta je ovo? Automatic sliding door, tip box. Aha,
Možda bi bilo loše ovaj tip box da stavimo, pa da tu dobijemo malo kao para. Pull, burglar, alarm, post, device, a ubrate, svašta ovdje ima iskreno. Ali za sada mislim da je možda čak najbolje da sačuvamo malo para i da jednostavno vidimo ovaj, da kupimo neke igrice ili nešto. Apps možda, da evo kao što možete vidite, miner da skinemo Steam, Spotify možemo, virus scanner, employees, znači možemo da imamo i svoje radnje. The world's greatest download now and start earning real money. Ok, to je to praktički. Sve smo to stavili da se skida. Sad pretpostavljam trebamo da stavimo i igrice da se skidaju preko Steama. Uglavnom došao je ovaj da nam da pare, hvala puno. 112 dolara, mislim da je ovome bilo lepo brate, 112 dolara, realno nije malo. Evo ovdje imamo znači sve ovo ostalo. I am peeing on my pants, aha, ok, i ovaj isto dao 3 zvezdice. O, šta je to, mačka? Šta sam čuo mačku? Prava mačka, bome. Upadajte, upadajte ljudi. Ima mesta za sve, samo davajte pare. Nažalost, trenutno imamo jedan kompjuter, ali bože moj, znate kako je teško u ovim vremenima. Ma ja, aj mrš mačko bre. Koji klinac je ova igrica, e? Vidim da ovo ima pari. Ovo ima pari. Evo, odmah, znači startam. Odmah ti palimo komp. Ne brini ništa. Request, approve. Nema tu zezanja, brapice. E sad, šta je ovo? Warcry Classic. A, to kao Warcraft. Ne, seri, što je ovo kawaii? Coin drop, lucky machine, beži bre. Kako da izađemo odavde bre, ej, beži tamo. To kao neko krađenje, pretpostavljam, da, da. Skin case, crack, šta je crack? Welcome to the crack world, new IP. Example, join the server for security, our IP address is constantly changing. Ne razumem, brate. Aha, to kao onaj CMD moram da uđem. Aha, join server, šta piše ovdje? 161, ne! Join server, 161, 74, 76, 55. Opa, fat smoke, minor speedrun, easy, easy, medium. Crackable games, how to crack. Example, send a package. Ej, šta je ovo, brate, mili? I sad moramo mi to da ukucamo, jel? Ili nešto prepostavljamo? U ovaj KMD, CMD. Znači šta moramo da ukucamo? Send package. Ovo te bro, ništa ovdje ne razumijem. Ajde izlazi bro odavde, beži. Ništa nekom tamo. Evo, hvala, hvala na parama. Evo, evo. Ovo je bio zadovoljan. To mi se sviđa. I opet se elektricitet ugasio. Dobro, neka bude to to za ovaj klip. Mislim da ovo sve izgleda very, very nice. Za početak, napišite dole u komentarima ako znate neke stvari koje ja ne znam što se tiče ovih zezancija, pošto je poprilično znate komplikovana ova igra. Evo, možemo i da ugasimo svetlo i da uključimo svetlo. Uglavnom, nadam se da su uživali klipu. Ako jeste, ne zaboravite da ostavite like, share i subscribe i napišite mi da li želite još ove igrice. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Imate jedan veliki, veliki pozdrav!